Zdravo, zdravo. Večera sa vama Southside, Zmaj nažalost nije mogao da bude. Hvala vam svima koji su stavili komentare i predloge koga bi voleli da gledate kod nas u emisiji. Imamo mi neke naše želje, kao što smo i napisali tamo, ali ispunjavamo i neke vaše. Tako da poklopilo se da smo imali želju i vi i mi da čujemo i vidimo današnjeg gosta koji inače ne voli preterano da gostuje, ne voli da se snima jer on se izuzetno dobro izražava i kroz svoju muziku, ali voli bi nešto da otkrijemo možda iz njegove ličnosti, iz neke njegove druge perspektive, obzirom da verujem da ste zato to i tražili jer nemoguće da ga niste čuli. Buđenje! Sa nama Infamous. Jo, pozdrav. Dobro došao ili dobrodošli mi kod tebe. Dobrodošli kod mene. Inače, nalazimo se u Casual studiju. Ako ste slušali, a pretpostavljam čim gledate ovu epizodu sa Infamousom, ako ste slušali njegov album, čovek koji je zadužen za miks njegovog albuma, sedi pored nas. Ali o tome ćemo nešto kasnije. Mene interesuje za početak, vrate, kad smo došli ovde, šibala muzika, neka išla lagana, levo desno, gde inače slušaš muziku? Ovde samo ili imaš neke tripove, negde nešto, sluške, kući, kola? Pa brate, slušam ovde uglavnom muziku, šta znam, YouTube uglavnom, nažalost. Čak sam i slab s ovim servisima, Spotify i tako to. Ovde, brate, izolovano slušam, imam solidne monitore, sluške uvek i tako to, brate. Uglavnom ovde, šta znam, nešto retko izlazim u grad za njih 10 godina, ne baš 10 godina, ali 6, 7, 8. Tako da uglavnom kućna varijanta i tako to. Malo pa smo čuli neku opušteniju varijantu, voliš slušaš glasnije, da gruva muzika, ili voliš isto tako nešto casual? Pa ne nužno, brate, mislim, jer što sam bio neki lagani afro house, tako to. Nije mi bitno toliko glasnoća. Više kvalitet, brate, i to, mislim, kad si ide na žurke, naravno da je bitan element i na svadbe. Dobro, da, definitivno. Bitno je da gruva, ali šta znam, nije presudno. Nije. Dobro ti kao neko ko je, mislim, ti si davno krenuo da se baviš miksom, a sad si poprilično to usavršio i mogu da kažem da si jedan od jačih producenata, sigurno, ako ne u Srbiji, bar ovde, jug, centralna Srbija, to potpisujem. Šta te opušta, u koja muzika? Se opuštaš uz rap ili uz nešto drugo, ajde sad kao što je bio afro ili tako to? Pa, brate, znači sve manje i manje slušam muziku u svetu, je tako uglavnom, znači slušam, brate, se neki house, ide i neki rap, naš rap iskreno vrlo slabo, neki engleze, kačem neki drill, ne baš ni tipičan drill, tako s nekim jazzy elementima, ima zanimljivih izvođača, to sam pre par godina izvalio Nax, neki Breč, 32, čak i Central C mi nije loš, znači zabrati se to, neki garaž, neki house, neki techno blaži, disco house, kako bi rekao, kao neka elektronika s nekim primesama, nekim samplovima, organski, da, nešto organski, a vrti si je repčina, ali uglavnom neki chill varijanta, ništa napeto, ništa... Opušteno. Da. Jel ti dosadi muziku u nekom trenutku, obzirom ni da miksaš i da radiš muziku i sve to? Pa da, to su gledam, kao nije da manje konzumiram muziku nego ranije, konstantno ne slušam, ali to ima neka fora, verovatno, mislim da to ide s godinama, čak sam negde čitao, tačno otprilike znao u kom razdoblju u toj nekoj adolescenciji i tako dalje, kad se najviše imaš i neku ekipu širu, tad najviše neko imate i zajedničku muziku koju slušate. Tako se i prepoznajete. Pa tako se i prepoznajete, tako sam ja dosta i moje saborce i drugare upoznao. Sad sve manje i manje, ali da, mislim, u principu odgovor na pitanje, nije mi dosadila, ređe konzumiram, ali više sam probjedljiviji sam nego ranije. Lepo. Mislim, lepo, nekako, lepo je što o tome pričaš na taj način iskreno i generalno u ostalom kao i u tvojim pesmama. A reci mi, koliko dugo radiš zapravo miks? Pa miks i master, šta znam, mislim, uvijek smo mi tu nešto čačkali, tu je Rale dosta bio bolji od mene, ali generalno, tako dok je bio RS, uglavnom je on to čačkao i ja sam nešto miksao. Mislim da to možda sam za dobro, jeste neki mix mastering, ali više eksperimentisanje i to. Ali zadnjih
Pa je, kažeš, 10 godina, malo manje sam počeo da se posvećujem tome, ali mislim da ono, zadnjih 5-6 godina se vidi tu kao neki napredak i tako stvari. Ono, pipava je malo stvar, tehnička je, i onda dugo sam lutao, znaš. Jel ti prija? Šta? Da radiš to? Pa meni prija. Jako znam da ljudi dosta smara, meni je uvijek bilo interesantno da podesnim svoj glas, da, znaš, nikad nisam volao, ne znam za života, koliko pesama sam uopšte snimio negde izvan, da kažeš, tog našeg studija i da je bio moj glas u tuđim rukama, uvijek me to interesovalo, uvijek sam tripao da producenti mi malo ili da mrdnu nenamerno, ili da mi pretih vokali, tako da je. Tako da meni to je interesantno uvijek bilo. Ali generalno znam da ljudi meni nije toliko. Radio sam malo i bitove i to. Mislim, dugo nisam radio neki bit, ali nikad to nije bio taj neki zadovoljavajući nivo na koji bi recimo ja repao. Ili ja dok ga napravim, već se, znaš ono, posle kad treba i pišem vers na njega, to skroz da, drugačije ga nekako doživljavam. Nekako ima neki paket, ima neku težinu već koja ga vuče kad ga već i praviš i one znaš, ovo mi trebalo ovde da bude možda ovako, ono još sada pišem i tekst i to. Doživljavam ga kao kikove i snerove i to mene ne vozi, znaš. Da razumem u potpunosti, to mi je koji ti je, znaš li koji ti je možda najstariji projekat na kompu koji imaš, ono? Pa ne znam, ja sam kažem, ovo neko izdvojeno, bismo tu dugo i u sobi se imao kao neki, mislim, imao sam komp iz zvučnik i to. Ne, nego sad ono na kecel ti pada na pamet koja ti pesma, ono kao najstarija što si radio ovde. Konkretno, ovde, pa ne znam, ima sigurno 10 godina, što se tiče projekta. Da, projekta. Pa ajde da kažeš 10 godina. Ali imamo i neki stari, sad same projekte, ono da... Dobro, to čuvaš ih, na to sam mislio. Pa da, verovatno su tu negde. Nema veze, bitno da ono... Tu su. Hvala Bogu, ništa nije pucalo, ono, čuvao si i to tako da... Da, uspevao sam uvijek da spasim. Znate, to je kod muzičara i kod ono, generalno svi koji se bave bilo čime to, ja mislim, najbitnije, vrate, ono, pored svega. Ne znam, pričali smo s Mikrijem i on nam u nekom trenutku bio rekao, ono, kao, vrate, ne znam, puko nam komp, razumeš, otišao ceo album i onako, mislim, ne do Bog, da se dešava generalno. Pa ima se neke slične situacije, ali uvijek su uspevalo da se spasi to. Tako, problem kad se razvežu ti pluginovi za miksanje, onda to je malo muka da se vrati, ali no. A imaš li nešto ono, brate, što ti je, kao, brate, ovo nikad ne sme da izađe odavde što smo snimili ili što si nekog snimio ili ono. Pa ima u principu, ja sam dosta i tu kažem s Gojanom sam postao i probirljiviji i po pitanju tih stvari koje ću ja da izbacim. Tako da u principu ima, znači, možda na kraju ispadne svega što snimim ili započnem ili tako dalje, recimo da možda 20% toga izađe. Tako da imam puno tih projekata što kažem, nešto nije upozorno kao ne sme da izađe odavde, nije ništa skandalozno, ali probirljiv sam po tom pitanju šta ću da... Perfekcionist. Pa da li to perfekcionizam? Meni perfekcionizam čak nije ni dobra osobina, ali pa eto, prosto bitno mi je kao šta će da izađe, eto, na naš kanal, iz ovog studija, kao pod mojim imenom, pod imenom ARS i tako dalje. Tako da imam puno tih projekta. A imamo jedno snimljene neki freestyle-ove, ali dobro, to naravno nikad neće da izlazi. Na to sam i mislio. Ali da, brate, konkretno ti freestyle-ovi i tako te stvari, uvijek bolje mislim mnogo uživo zvuče. Baš je stvar momenta, ono kad ih snimiš, već nije to, dosta izgubiš da draži. Puno puta smo snimali i uopšte, znaš, bukvalno bude mnogo dobra atmosfera i svi se kao oduševljeni, nekad posle 3 minuta pustiš to snimljeno, već nije to. Ja nekako neka teza da je freestyle u stvari u trenutku i da je to specifičnost i neka lepota u trenutku kad izađe, kad se pojavi, da je već posle ono kao... Da, i kao da je bitno malo te da prisustvuješ to, da ti budeš prisutan... Da ga doživiš taj trenutak. Da. Ti si učestvovao na takmičenjima, freestyle i sve to? Pa brate, bio sam na jednom. To? Tešno se ukušao mi ono, dobro iskustvo nekako, specifično iskustvo. Recimo, posle toga nikad nisi imao frku pred neki nastup imao posle toga, ono što mi je bilo... To kad pređeš, to je neko najteže, tu su baš kao... Baš je bila znam neka i rap publika i dosta repera u publici, tu si s drugim reperima i brate, ovo što kažeš, nisu došli te podrže, nego malo te ono si ti... Svi ono... Baš svi su tu iz elementa nekako, znaš, baš... I tako mi je bilo zanimljivo iskustvo. Obzirom na, pazi, i produciraš, pre svega toga si fenomenalan MC i eto i produciraš i freestylom i se baviš, odnosno bavio si se ili ono voliš i tako to, da.
ali reci mi, gde si, mislim, tekstovi su ti takvi da ono je stvarno perfekcionizam kad slušaš sa strane i kad čitaš, brate, tako poređano, razumeš ono, gde ja prosto ne znam da, jesi veći, ajde sad, spomenuli smo malo pre perfekcionistu, se ne vraćamo na to, ali da li si zagriženiji kad pišeš tekst ili kad produciraš? Pa kad pišem tekst, vjerojatno, zato što se tiče miksa i masteringa i tako tih stvari, mislim i tu je malo pipavo kada je tačno zapravo gotovo, ali od prilike možda naslutiš nekako, jasnije, kako nazovem, protokol kako se tačno šta radi ono vremena, znači prvo šablona. Da, i od prilike znaš da je kraj. Mislim, i tu i može da se uđe malo u mindfuck, ali od prilike, što se tiče pisanja, tu je nekako sve prepušteno tebi, tako sam vjerojatno tu perfekcionista. I mislim, bilo je tekstova koje sam napisao, ima ih, ajde, ali manji deo, onda kažeš u jednom dahu, a dosta toga, vrtim po glavi, malo te ne mesecima, jednu strofu napišem, sad drugu napišem za par meseci i tako dalje, znaš, krenem napišem pola strofe, 2 bara i onda kad vidim da neće da ide, mora da ga ostaviš, znaš. Da ima... I onda posle par dana kad se vratim na to, znaš, vrti mi se po glavi neki punch, nešto. Nešto legne umeđu vremena. Da, tako da više sam nekaj što perfekcionista. Dobro, mislim, tako i zvuči u krajnjem slučaju. Pa ne... Ali tu treba imati meru, mislim. Treba imati meru. Da, i kad si... I u tome, znaš. Kaži mi, koliko dobar bit može da izvuče neku iskrenost iz čoveka i koliko tebe uopšte voze? Jel te vozi bit kao bit kad pišeš ili ono nevezano pišeš tekstove pa... Pa ne znam šta ti kada, mislim... Generalno, to kad smo bili mlađi, kad je bilo drugo vreme, uglavnom si imao mnogo manje mogućnosti, to je manje bitova na koje si mogu da bacaš, mislim, da dođeš možda u posled nekog bita, mislim, bilo je, ali mnogo manje nego sad. I tako taj prilike bilo sam neki drugari radili bitove, ili neki beatmaker, mislim, 10-20 bitova, ja od toga biram i otprilike je to. I onda sam uglavnom tada pisao konkretno na neki bit, ili ja i Rale sednemo napišemo na taj bit, retko je to mnogo variralo. Ali recimo zadnjih, ne znam sad koliko godina, mislim što sam sarađivao dosta beatmaker, oni mi šalju, ali sam ja postao nekako probirljiv, znaš. I onda sad najviše idem, recimo YouTube ili BeatStars, jer mi daje najveću slobodu, širinu, i onda isto tu noćima biram bitove, pa onda možeš recimo na BeatStarsu imaš i zanimljivo da ukucaš koji ti BPM odgovara, koji mood, prosto, znaš, mnogo tačnije može da ti pogodi, tačnije nego i kada ti pogodi to što tražiš. Tako da zadnjih ne znam koliko godina na taj način radim. I onda recimo pre nego što, dok izađe finalna verzija pesme, recimo na albumu ili šta je već, to je već snimljeno i pisano na jedno, ko zna koliko bitova. Otprilike u sličnom BPM-u nekom. Znači menjaš bitove dok pišeš ponekad? Da, i to je isto malo... Dobro, to je mnogo teško, zato pitam. Pa da, ali otprilike to u sličnom nekom BPM-u, znači sličan tempo, slična brzina. Otprilike ako to neki boom bap, to varira za nekih, sad ne znam koliko stručno da se izražavam, ali dobro, par BPM-a, da. Nek bude i 5-6 i onda tu mu tražim recimo taj vibe ili znaš, neki bit. I onda ok, leži tekst, pa onda malo smanjim za par BPM-ova da vidim da će bolje da legnem tekst i tako dalje. I na taj način, ali recimo dok dođe do konačne verzije pesme u zadnjih, ajde kažem, ne znam koliko godina, ali retko kad to budem na prvu, da čujem bit, da napišem i da odmah bude to. I onda to što je kao slatke muke, znaš, kao ajde probam na ovaj, da probam na ovaj, da probam da budem siguran, kao recimo to je taj, pa onda probam, ali na kraju su uvek, imam trip da se isplatilo, znaš, kad pustim na kraju tu posljednju verziju i kad pustim ove prethodne, ipak na kraju vređi. Ima razlike. Da. Mislim, što se mene tiče, ja sam zadovoljniji uvek. Pa dobro, to je valjda i poenta prvo da bude izvođač zadovoljan, pa da, onda da se to nekom i svidi. Jeste. A reci mi, ajde sad smo dotakli malo i produkciju, i tekstove, i sve, i spomenuo si i BeatStars, i YouTube, šta misliš o Sunu, brate? Super je, brate, mislim, baš sam se zimos nešto igrao s tim. I što se mene tiče iz mog aspekta, kao MC-a, repera, kako već, meni je perfektno, radi posao. Mislim, to će još da se napredi, sad nisam baš skidao stemove i full, ali nadmašilo je moje očekivanja. Sad to recimo iz perspektive nekih beatmakera, muzičara ozbiljnih, to je verovatno ono što se mene tiče kao MC-a i to kreativnog procesa, meni je super.
Ne znam, jesi igrao? Jesam, kako ne, zato to i pitam, jer ja delim tvoje mišljenje i baš sam i pričao u serijalu koji smo radili pre ovoga u Afteru, da po meni je stvarno fenomenalno, ako ništa drugo idejno za nešto što radiš, pa čak i da ti posle neko odradi bit po tome što želiš, jer mnogo lakše možeš da otkucaš šta tebi treba kao MC-u, razumeš upravo to što pričaš, hoću ovaj mood, hoću, znaš, ono da ide, da bude, pošto tvoj album, bez obzira što sam vidio da ima 10 producenata, razumiješ, mislio sam vidio samo Krisa da se ponavlja, ispravi me ako grešim, ne znam, ali nekako ima mi isti zvuk. Pa dobro, od prve do poslednje. I to mi je ono što mi je bilo recimo interesantno, jer ja prvo sam slušao album bez da gledam i ko je šta radio i ono, pogotovo što recimo ovaj album ti je bez gostovanja. I imaš ono samo ti i mnogo je drugačije onda da tu neku atmosferu i prizoveš, bar po meni, kad si sam, jer nekako kad ima i tu još neki MC, hoće to malo da odvuče pažnju i da možda skrene sa nekog tvog toka, ali ti si to nekako uspeo lepo da upakuješ i da zvuči isto, ali celovito od početka do kraja. Hvala. Mislim, prosto, to je neki moj doživljaj albuma, nadam se da si to hteo i da... Pa da, generalno, mislim da je to kao pohvala generalno za album, da treba da ima neki sličan vibe, po meni i tematiku, ali sve da bude u nekom sličnom moodu. Da. Ali tu sam imao, znači, recimo, to kažem, po pitanju tih pesama, nijedno od tih pesama, sve su doživljene, možda jedna ili dve su bile baš na prvu, ove ostale su, znači, doživjeli transformacije, pa su neki versovi pisani pre 4-5 godina, pa neki su završeni posle, dok je sve to leglo na svoje mesto i ti bitovi, ali na kraju drago mi je da je ispravo tako. Dobro, ti si, ja mislim, oko 6-7 godina radio posle prvog albuma ovaj drugi. Da, mislim, ja aktivno svo vreme radio na albumu, bilo je tu singlova, ali sad ti kažem koliko sam tačno vreme aktivno radio na albumu, teško je reći, da se razdvoji taj kreativni proces i tako dalje, ali da, razlika između Pedaški jedan su bili 2017. ovi 2024. tako da 7 godina. Da. Koja je definicija grada danas posle ovih, ne znam, kad ste izbacili definiciju, jer ista ostala ili se pomenilo to s vremenom? Pa ne znam, verovatno se menja, sad da ne ispadne nešto patetičan i mator, verovatno se menja sve u svoje vreme, ma opet, mislim da možda i malo ljudi preteruju sad promene toliko dramatične, oko nas. Imam malo kontakti s mlađim generacijama, ne previše, ali imam kontakta s mlađim generacijama, oni neki klinci, nesu klinci, ali mladi ljudi snimaju kod mene i tako dalje, postoje neke razlike, ali ništa to nije zapravo toliko veliko, kao što možda neko želi da predstavi, ili neko ko nema kontakt s mlađim osobama, da on, malo se promenio. Konkretno kad pričamo o mladim MC-evima i time čime se ja bavim, možda su se promenili malo motivi, zašto sad neko kreće da se bavi repom, to je mi kad smo bili, i ti kad si bio mlad. Mislim, to je bila neka, ne baš duboka alternativa, ništa što je bilo... Underground težak. Underground, ništa naročito cool, mislim, okej, bilo je fanove i tada, ali ništa naročito cool, sad već ima neki... Ne sad već neko vreme i taj mainstream status i neke pare su ušle, mislim ne kao što se hvale, ali neke pare su konačno ušle u priču i onda malo možda malo drugačiji tip mladića, kako da ih nazovem, ulaze u to, ali ima tu i zdrave priče i dalje i zdravih. Pa dobro, pazi, meni... Tako se kao promenilo, menja se nešto, ali ne tako brzo i naglo kao što možda deluje. Pa pazi, generalno ti kad pogledaš rock više kao da ne postoji u našoj zemlji, hip-hop je nekako, kakav god bio i kako god ga nazivali, došao u neki mainstream što kažeš, čak i narodnjaci su se podredili sad u velikoj meri hip-hopu, tako da definitivno ima dosta prostora i ima više publike, sad po meni je bolje da se čuje i loš hip-hop pa da ti dođeš do dobrog i pravog, nego da se ne čuje uopšte kao što je bilo kad smo mi počinjali. Jeste, pa mislim, nekako je postao hip-hop, mislim, prvo kod nas sve dosta kasni, što je manje više normalno, ali postoje mnogo veći nego ranije, mislim, mnogo je tišu u širinu, mislim, kad spominješ rock u neku ruku je i Elvis je rock, brate, i Linkin Park je neki post-rock, znaš, mislim, tako da, ja mislim da bi neka muzika evoluirala, mora da ima i taj, mora da se menja,
a sad koliko se nama to sviđa, to je pitanje. Ali to što kažeš, znači, možda mainstream treba, ajde mislim, znači da kažem i kod nas, pogotovo u Americi, možda taj baš mainstream nije najkvalitetniji, ali on kao da radi za ove underground izvođače, znači, da je na neki način njima da je prostor. Sad, koliko se meni sviđa taj mainstream ili ne, to se retko kad i poklapalo gde možda, eto, kažeš, po mom mišljenju, i u američki, ono imaš odlično hip-hop, ali taj mainstream je već, 15 godina mi se uopšte ne sviđa i to, ali, eto, nije sve tako crno. Možda, definitivno. Imaš li, brate, neku pesmu koju misliš da publika nije shvatila ili ti je možda krivo što je nije dovoljno shvatila i prepoznala tebi, recimo, mnogo drago? Moju pesmu? Da. Pa ne znam, naročito, mislim... Da ona nije prošla kako si možda očekivao i kako si želeo. Pa veći broj pesma. Ne, ono, jedna u fazonu, ovde sam ostavio, ne znam, i srce i dušu i sve, ali nemam pojma, lupam ovak za koju nisam očekivao, ima mnogo bolji hype, razumiješ? Pa uglavnom ne, to mislim, ako ćemo baš tako da kad gledamo, uglavnom na kraju dođe sve, što kažeš, ne, da sam ostavio baš srce i dušu, ja se trudim što češće mogu to da ostavim. Uglavnom to ljudi na neki način prepoznaju, znaš, i to nezavisno od produkcije i tako dalje, ima znači nekih pesama koje su mi baš da kažeš, mislim, meni su sve iskrene, neke onako naročito, da kažeš, emotivni ili iskrene i to, i gde je produkcija puška, tad nisam znao, niti me to interesovalo, ali su nekako zadržale i dalje da im, recimo, prema pregledima i tako dalje, da to i dalje se sluša i tako dalje, baš zbog toga što ima tu, što kažeš, suštinu i tu emociju i dušu, tako da ne mogu da kažem, konkretno naročito što uhvatim za neku pesmu da je on nezasluženo u senci ostala, tako je. Generalno po tekstovima od prve do poslednje pesme koje sam ja čuo tvoje, ti opisuješ sebe. A da li postoji neka koja te opisala malo bolje od ostalih? Pa ne znam šta ti kažem, mislim, vjerojatno su to samo različite, neki sam pisao sa, ne znam, 20 godina, neki s 30, a nemam 35, tako da verovatno su to bile neke verzije mene u datom trenutku, znaš, možda se ne poklapaju sve međusobno, ma verujem da je nema previše od udaranja, ali to je u tom trenutku bila iskrena verzija mene. Tako da to je to. Sve u svoje vreme. Da, ne bi neko izdvajao posebno. Reci mi, kad bi sad sreo Raleta, kog pozdravljam ovom prilikom, i Infamousa iz perioda ARS-a i definicije grada, šta bi pomislio o tim likovima? Bili bi mi okej momčići. Mislim, ne znam, ja sad ne mogu objektivno gledam sebe, ali mislim da smo bili okej, onako, znaš. Ne bi ja tu nešto mnogo, mislim, naravno uvijek možeš neki savjet da daš, ali... Šta bi im rekao, eto, konkretno? Pa ne znam, samo naprijed, mislim, ne, šta ti kajem, mislim. Učekajem ima, sretao sam, u ovim generacijama ima sličnih klinaca, znaš. Tako ne znam šta bi im rekao, podržao bi ih, brate. Dobro, to i radiš? Sad neki, da. Sad šta bi im konkretno rekao, ne znam. Imali bi moju podršku. To smo skapirali, jer skoro sam gledao gostovanje ovog lika Bana, što repuje i baš te dosta pohvalio i to kako si mu pomogao i sve to kako je bilo kad je došao kod tebe da repuje, kako mu si rekao, brate, ne može ovako, čekaj, daj bit, daj ovo, daj ono, levo, desni, kako si pomogao liku i to je stvarno za poštovanje svako i mislim da bi svako ko se bavi hip-hopom i ko je nešto postigao bilo šta, trebalo da ima bar jedan takav legacy, razumeš, ja verujem da ih ti imaš i mnogo više, ali da li je to neki omaž vama kad ste bili mlađi, da vam možda neko nekad nije izašao u susret pa je ja neću da budem takav, ja ću biti drugačiji ili prosto jednostavno... Pa ne znam, evo brzo nisam došao na taj način, nisam naš na glas razmišljao o tome. Pa ne mogu kažem da smo se sreli s nekom nepravdom velikom i tako dalje, recimo u tim godinama si ti uvek malo... i hormoni, i kompleksi, šta već uvek imaš, imaju često reperi, naročito trip, da su dovoljno ispoštovani i to tako, to ništa nije strano. Sad neka nepravda, znaš, da me je neko sad nešto učinio, pa da, kao, da se loše poneo prema meni, pa da ja gledam to da ispravim, ne, sad ne znam što to radim, uvek sam tu da podržim, brate, i mlađe, i starije, znači nečiji rad, čiji mislim da je vredan, koji treba podržati, ko je vredan, uvek sam to podržim i da odvojim vreme za to.
Znaš, i tu je ban, mislim, ima i mlađih, ima i starih, ima tu i drugare, i afirmisanije, reperi, nekog novog, ali da, dešavalo se tako da kad u nekom prepoznam nešto, što mi se sviđa, ali uglavnom posle to ispadne da i šira javnost, kako nazovem, prepozna, uvek sam to podržim, jer uživam u principu u tome, znaš. Mislim, uživam dok radim to i dok snijem s nekim i dok se tu repuje, tu sam da pomognem, tako da ne doživljavam to sad kao neku moju veliku žrtvu, a verujem da to i osobi to znači, pogotovo hip-hop i tako te neke možda vrste umetnosti, ili kako da nazovem, koje ne donose direktno novac i to onda često ljudima, znaš, znači, jer kao nemaš neko pipljiv keš, nemaš nešto, često im malo fali taj vetar u leđe da bi izbacili to iz sebe što imaju u sebi, znaš. I onda možda zbog toga, znaš, eto, kad prepoznamo neki potencijal, podržim ga jesto prosto da bi oni više oslobodio to u sebi. To je reprisko. Da. Prosto neverovatno za ljude koji se oličuju ego tripom nekim, jer svi smo reperi egoisti pre svega, pa tek onda... To svi ljudi su egoisti, mislim. Da ne generalizujem, ali eto, na taj neki način, ali recimo interesuje me šta je tebi za sve ove godine, koliko radiš, najviše dalo vetar u leđa, da istraješ i da radiš ovo koliko radiš? Pa ne znam. Da ti kažem, iskreno ne znam. Da, to se već graniči sa racionalnim. Pa ne, u principu, vrlo rano sam počeo, znači materne više sebe i baš, da kažeš, u ranim tinejdžerskim godinama sam počeo se baviti time i uvijek imalo dobar feedback od moje okoline, od drugara, verovatno ima i toga, znaš. Sigurno. Jer se, mislim, svi se bavimo nekim drugim stvarima i otprilike vidi gde si, šta si, znaš. Verovatno mi je ovo davalo vetar u leđa i ta neka ambicija moja, znaš. I uživam prosto u tom procesu rada, dok stvaram u tom je onako Već kad izbaci, naravno da su mi bitne te reakcije, naravno, mislim da nema publike, mi ovo ne bi ni radili, ni ti, ni znaš, da se ne lažemo. Ali sam proces stvaranja mi je najviše uživam u tome. Tako da, eto, uživam u tome i to me drži. Dobro, to je već bolji i veći vetar u leđa za bilo što radiš, ne samo za muziku. Pa jeste, ja mislim, da. Kad iskreno to voliš, brate, mislim, znaš, ne treba ti neki posebno, to ti je motiv, znaš. Dovoljno, samo po sebi, ali eto, teo sam da čujem od tebe kako je tvoje mišljenje. Reci mi, evo sad, nema pojma, razmišljam, Rala otišao u Ameriku, ne znam, snimili ste posle još par stvari, spotova, on tamo, ti ovde, levo, desno, verujem da, kao što Tazu fali IB, pre svega kao ortak, levo, desno, koliko ti fali muzički ovde i koliko, mislim, ajde sad glupo je da kažem, ali koliko posto bi bio bolji da ti on bliže? Pa fali, evo baš Zimus je bio tu, pa smo kao nekad zaseli, malo ne snimio neki vers posle dužeg vremena, tako da to će da izađe, tu sad ja cinculiram oko mog versa, kao po običaju, tako smo uživali, mislim, nedostaje, naravno, mislim, prošlo i dosta vremena, nedostaje, ali opet, znaš, i to je bila jedna era i definisala nas i mene i njega, ali uvijek sam okej, imao i ja te neke solo stvari i volao sam i s drugim MC-evima da radim, imali smo i tu ekipu Sud, koja je bila šira priča malo, tako da uživao sam ja u raznim periodima tog stvaranja, fali kako naravno da ne, tu smo i počeli uopšte i sve to, ali to je nešto što te definisalo u nekom trenutku. Tako je. Mislim, mi smo i dalje drugari i hahajao, mislim, nismo se videli godinama, mislim, uživo nije bio to 6-7 godina, ali kad je došao posle pola sata, mislim, kao da prekjuče bio tu, apsolutno nema razlike. Dobro, to je i neki odraz i nešto nekog iskrenog prijateljstva i drugarstva. Da, ali recimo još kao ne treba siliti neke stvari, ja se više dao tome, on je bio malo, kažem, šire i on je MC i tekako i posvećivao se tome, ali on bio što se tiče i video, produkcije i miksa i masteringa i pevanja i to, i onda sam malo otišao na tu stranu, sad se generalno radi video produkciju. Ja sam baš ostao više to audio produkcije i baš repovanje, što on podržava i tako dalje. Tako, znaš, neke stvari ne treba siliti. Mislim, što se tiče konkretno ARS pesama, tako da bit će, mislim, nije to sad... Završena priča, da. Da, ali, znaš, mislim da neke stvari treba koje su dobre, ne treba ih siliti, znaš, jer mogu da pokvare utisak prosto, je to. Apsolutno.
recimo, ja sad pričali smo o tom iskrenom prijateljstvu i o tome što traje, ajde da kažem, i što te drži i u priči i u životu. Reci mi, da li je danas više ova muzika iskrenost ili zabava? Što se radi? Pa opet, znači, nekoga radi za te šire narodne mase da bi uzu pare, da kažeš, pod zabavu, neko je iskren, neko ume da spoji jedno i drugo, znači, malo ih, ali neko može da bude iskren i da uzme pare. Mislim, ne znam na koju zabavu misliš, kao, već na zabavu kao show business. Da. Da, pa to ti kažem, znaš, sada postoji već neki utabaniji put, znaš, već postoje neki ljudi koji su to napravili nešto u tome i uzeli para, sad da ne imenujem i to, otprilike se sluti. Znamo svi, da. Sad ti mlađi ljudi koji ulaze u to, otprilike tačno znaju šta bi radili, bar njihova vizija, mada to uglavnom ne postoji recepti, znači bi svi bili milioneri i uspešni, ali otprilike tačno bili na neki, otprilike znaju, imaju neki plan kako da uspeju uzmu pare, dok recimo kad smo mi bili mladi, kao da nije bilo toliko jasnih, znači imao si tu, ne znam, Bad Copy, oni su bili skroz neki trip, mislim, meni su bili fascinantni oni proti BG, jer su totalno bili nešto šokantno u tom trenutku, a opet su uspeli da ne odstupe od sebe i da zarade od toga i da žive od toga, znaš, a oni, Marcello je bio neka druga priča, Juice je bio neka treća, četvrta, svi su bili kao neko unikatni, znaš, i svako se trudio da bude unikatni, što nije uvek nužno dobro, znaš, mislim, dobro je, ali nije uslov da ti budeš dobar, samo što si jedinstven. A sada mi se čini kao da svi žele da budu isti. I to isto nije problem. Nije to samo kod nas. Znaš, pratim i svetski hip-hop i sada internet, YouTube, možda, znači, ne znam, kucaš, šta znam, estonski rap ili beloruski, lupam sad, znaš. Ali sve to, brate, sve to slično. Ima dobrih artista, ali ja znam, recimo, i kod mene, kažem i pre ovog studija, imali smo neku opremicu, snimali su kod mene razni ljudi, amateri i tako dalje. I recimo, ne znam, je sad pred 15 godina, kažeš, ne baš 20, tako, 15 godina. Mislim, ovi ljudi koji sad loše repuju, da kažeš, uslovno rečeno, su mnogo bolji od onih od pre 15 godina, znaš, no se pomerila ta... I najgori reper je bolji nego što su. Da, pomerila se lestvica, ali opet kao da mi je manje njih sada iskače. Ima ih, ali isto znam neki mlađe, da kažeš, izvođača koji, mislim da imaju to u sebi, tu kreativnost i to, ali da prosto nemaju hrabrosti da iskažu, nego pokušavaju da liče na to što prolazi moderno, to mi je krivo. Pa... Kada je rekao, naš loš, nema što da kaže, on mora, recimo, da se kače na neki trend i ali imaš i ljudi koji, eto, prosto... Nemaju potrebe. Treba ti neka, ne, nije to neka, ali neka vrsta hrabrosti da budeš jedinstven i kreativan i da istraješ u tome. Jel možda ta hrabrost i ta istrajnost nešto što nikad ne bi žrtvovao zarad nekog mainstream uspeha? Pa da, ja ne bih. I ima ljudi isto koji ne bih. Mada ja opet kažem, nije nužno u fazonu, ja nisam mainstream uspešan samo zato što neću. Nije baš ni tako, znaš, ko kaže da bi ja to umeo sve da radim, znaš. To je mnogo teško, to ljudi doživljavaju kao, ne znam, ajde sad, brate, ovo je mnogo prosta pesma, ja bih napravio. Brate, nije baš tako. Da. Nije baš tako. Ali sam jednostavno u nekom trenutku provalio ono šta najbolje radim, šta ljudi prepoznaju kod mene, šta cene, i prosto bilo bi glupo sad bilo u nekom trenutku da ja sad pokušavam da se preusmerim na nešto komercijalno, mislim da svoju energiju, ili kako već to zovem, trošim na nešto u čemu pitanje da li bi bio dobar i da li mi leži uopšte i da li sam to ja. Ali ima ljudi koji umeju to sprovedu i mislim svakom čas nema šta. Ali ja nisam taj tip čoveka. Dobro, da mislim, to smo za sve ove godine skapirali i sve to, ali nekako na kraju dana nekako je najbitnije da se čovek lepo seća u svojoj koži, pa onda... Meni da. Mislim, neko može bi gledati to kao gubljenje vremena, razumeš, i tako da svi imamo svoju viziju, ali da, ja se slažem s tim da. Pa u krajnjem slučaju, ako nisi sebi dobar i ako se ti ne osjećaš lepo, ne može da ti izađe ni tekst, ne može da izađe ni bilo što radiš, tako da... Pa verovatno, da. A, reci mi, jel postoji neka stvar koju si naučio ćuteći i slušajući i ove drugi ljude koji snimaju ovde kod tebe, koja ti ona ostala kao u fazonu, ko viš, da bih možda mogao da iskoristim, da kod sebe primenim, da od svih ovih ljudi koji su snimali kod tebe. Da im maznem rimove? Ne, nego u fazonu, znaš,
kao, ne znam, on snima možda na ovaj način, Okej, aha, možda tehnike bi- neki da, snima. da. Pa, to ti kažem, iskreno nekako, uglavnom, smo uvek to radili, znači, ja i Rale kući, kod njega Gajbi, kod mene, Gajbi smo snimali ovde, tako da, znaš, nisam imao toliko prilika da snimam s nekim ko je na nekom profesionalnom nivou od nas, ajde da kažem, znaš, da skupim neke fore, znaš, više sam vremenom kroz tu rutinu snimanja sam hvatao, sad da me neko nešto prosvetlio po nekom pitanju, nisam imao takvo iskustvo. Ništa posebno. Ništa posle, mislim, ne zvuči nešto nadmeno, ali generalno nisam imao. Ali nisam imao puno prilika, znaš, nisam išao sad ja po studijima sa raznim ekipama nešto snimam, kad tu danas sam snimao ovde. Koliko je teško snimati sebe i producirati sebe? Pa meni je teško, ja sam generalno navikao. Ne pamtim kada me neko snima. Meni je tako najbolje, znaš. Znaš, nisam ograničen ni vremenski, ni tuđim prisustvom, i to mi je isto uvijek bilo bitno, jer taj kreativnost i to je isto stvar momenta, mislim, znaš, i sam... Pola noći, pola dana. Da, i onda kad imaš svoj prostor, mnogo je lakše, brati, to da ide sprovedeš u delo i to. Mada ima neki ljudi koji imaju teoriju da ako ti je stalno to dostupno, da onda kao nećeš nikad... To je bilo, da, sledeće što sam teo da pitam, jer se ljudi smore uglavnom kad imaju sve, ti nisi takav. Ne, meni to bilo, uvijek sam maksimalno koristio to, ono. Tako da, ali svi funkcionišemo na različite načine. To definitivno. Pazi, toliko sam toga teo da te pitam, ali nekako sve ovo što sam čuo od tebe samo mi dodaje na neko mišljenju koje sam imao od tebe i nekako mi je sad i još jasnije dodatno zašto te svi ovi ljudi tražili i sve to, a to da nekako imao sam osjećaj da si iskren bio u ovom intervju, isto kao i u pesmama. Nadam se da ti nije bilo nelagodno, da se osjećao prijatno i tako. Ma jesam, mislim, prvo što si ja i ti znamo, isto dugi niz godina, kući sam, pričam o temi o kojem šta da kažem, tako da je okej. Prijatno je bilo. Dobro. Se sećaš svoje prve pesme, brate? Da, recimo. Pa, brate, prve, kao napisane, snimljene. Snimljene, recimo. Pa, verovatno se sećam tamo negde, krajem osnovne škole. Sećam ih se. Gde si je snimi? Kući. Isto kući, imao sam neki mikrofon, komp, tad se snimalo ono, Acid je bio program, Screen Blast Acid, kao neka mislim, bio preteča ovo. Više se ne koristi, ali okej, program za snimanje. Tu si dobio uz taj program neke lupove, naređaš malo ritam, malo sample i repuj si. Imao sam neku mini mikseticu, tad Behringerovu. To je bio negdje pred 20 godina. Sjećam ih se, mislim, no. Kad sam nosio u školu, puštali su na velikom odmoru na razlicu. Pa ti si od malena, zašto? Uvijek sam kao, Dođite slušati, pa i treba. Šta bi si relativno skoro postao Ćale? Šta bi sutra svom klincu rekao da on dođe i kaže Ćale, ja hoću da repujem da ovo? Ne znam. Ne znam šta ti kažem, brate, vidjet ćemo, ali... Mislim, što da ne, brate, što da ne. Podržao bih. Pa, podržao bih, verovatno. Kako je to pametno. Ako ništa drugo ima A ne, ako bi bio da iskreno to želi da ga radi, naravno. A sad, koliko je odgovorno potrošiti ceo život na to, to je drugo pitanje, znaš. Ali, ako bi bilo, mislim, kao za bilo šta drugo, ako je radi to iz srca i to, mislim, što da ne, naravno. Podržao bih. Full. Drago mi je da si bio. Također, brate, hvala na pozivu emisiju, brate. Uvek, brate, nadam se da kad budeš radio nešto ponovo, da ćemo se videti opet. Obavezno. Tako da, ja čekam eto da nešto novo uradiš. I jedna od stvari koje radimo ove sezone, kao što već znate, svi naši gosti koji su bili i koji će biti, zamolimo ih ako hoće da napišu jednu strofu ili refren njihove pesme ili možda neke njihove omiljene pesme ili kako god, i onda ćemo na kraju sezone to dati nekome od vas koji ostavi najinteresantniji komentar, bilo na Instagramu, bilo na YouTubeu, kako god. Uglavnom imate zašto da ostavljate kreativne i zanimljive komentare. Reci mi, koju ćeš pesmu napiš? Ili strofu, ili refren? Pa, da sam ne bi odvajao neko ko mi je omiljen, mogu svoju, a? Naravno. Skromno, eto, napisat ću esenciju. Izvoli. Može, a?
Casual Studio, ako treba neki mix, nešto, šta god, snimanje vokala, znate kome da se javite. Ako treba da slušate kvalitetnu muziku, YouTube kanal ARS Casual Studio. ARS Casual Studio, odete tamo, slušate i Lazu Infamousa, slušate i mnoge likove koje on izbacio tamo, tako da znate šta treba da radite pored toga da nas zapratite. Vidimo se.